2018. godina planirali smo 45 miliona investicija, po onome što, kako sad stoje stvari, imat ćemo negde oko 55 miliona. Opet kažem, dve ili tri stvari su obeležile 2018. godinu. Znači, negde oko 5.500 metara u gradu samo je zamijenjena vodovodna mreža, govorim se o priključnim vodovima. Znači, možda smo već zaboravili, prolazi brzo vreme. Jastrebačka ulica će je dužina preko 500 metara glavne vodovodne cevi, ali ukupno oko 950 metara sa priključnim vodovima. Uradili smo dva sokaka u naselju Rogos, gde smo imali svakodnevne kvarove. Alekse Šantić je urađena nova mreža, Živojna Nikolić je nova mreža, preko 900 metara sa priključnim vodovima u ulici 1. maj, gde su radovi upravo danas završeni kompletni. Uradili smo nekde oko 200 metara priključak za kupalište, novi vodovodni sistem. Znači, kad se sve to skupi, dobit ćemo sigurno, kažem, oko 5.500 metara sa priključnim vodovima zamenjene vodovodne mreže u 2018. godini. Ono što je važno kada je u pitanju kanalizacija, u 2018. godini smo počeli i uradili 1000 metara kanalizacije u selu Izvor, od reke Nišave do ulaza u selo. To nam je bio plan, a tamo je već urađeno i postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Treća stvar koja je obeležila, koja je možda i najvažnija, koja je obeležila 2018. godinu, to je da je juna meseca ove godine 2018. da smo krenuli da radimo rekonstrukciju crpne stanice Berilovac, 1.600.000 evra je čitava investicija. Upravo danas smo podvukli crtu, znači u ovoj godini nekde oko 1.200.000 evra je već utrošeno, odnosno za toliko su poslovi urađeni, negde do kraja marta bi trebalo da bude sve završeno i da eliminišemo problem koji smo imali sa mutnoćom. Znači ovo su, kažem, tri stvari, da ne zaboravimo sela. Radili smo zamenu vodovodne mreže u selu Poljska Ržana nekih 450 metara. Uradili smo u selu Belopolje, odnosno Gradište, alternativno snabdevanje sa novog ili starog izvorišta, opet da dovedemo vodu da ima alternativu u slučaju zamućenja izvorišta Gradište. Ulagali smo u rekonstrukciju crpnih stanica u selima Vlasi, Gnjilan, Suvodol, sve su to bile zapuštene crpne stanice koje porazumevaju kompletno sve od krova, građevinskih radova do elektroormana i novih pumpi. Evo, kao što vidite, kad se sve ovo skupi, to na kraju daje tih nekih 55 miliona investicija u 2018. godini. Malo pre smo na početku konstatovali da se nižu godine. Sve ovo o čemu pričate je, zahvaljujući jednom, ja bih rekao, izuzetnom projektu, sa kojim ne može svaku u Srbiji da se pohvali, pa ni u svetu, a to je ovaj program sa KFE-om. Mi smo se svih ovih godina trudili da imamo spremne projekte i da konkurišemo gde god se stvori mogućnost da se dobiju neka sredstva. Mi sada pričamo o nekim stvarima gde smo uspeli da dobijemo sredstva. Mogu da vam pomenem možda bar 5-6 stvari gde smo pokušali da nismo uspeli. Evo, zadnja priča je bila, pokušali smo kanal Žet i cisternu za vodu da uzmemo preko granične saradnje. Prvi krug smo prošli, drugi krug sa partnerom iz Bugarske nije prošao. Znači, mora mnogo pokušaja da se napravi da biste došli do nekoga. Možda od 10 nekih kucanja na vrata otvore nam se jedna ili dva. Na svu sreću, ovo sa KFE-om je funkcionisalo i funkcioniše. Da podsjetimo, ukupno smo za vodu dobili 3 miliona evra, 900.000 evra je donacija i tamo negde do kraja marta bi sve to trebali da privedemo u kraju, a opet se nadamo da će se otprilike marta, aprila otvoriti nova priča, a to je sa KFE-om, ako već pominjemo KFE, to je postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, čija je vrednost 10 miliona evra. O tome ćemo da pričamo. Ja sećam početka kada ste išli na edukacije, kada ste mnogo toga imali da uradite kako bi se pružio taj prvi korak. Dakle, kad se sve završi, onda je lepo. Ljudi ne ulaze u to kako, šta sve treba uraditi da bi se stiglo. Kad vratite vreme nazad, sećate se koliko je toga bilo da bi se ostvarilo ovo što sada radi. Oni su zahtevni, svaki detalj mora da se zna, vaši ljudi i vi morali ste da idete na mnogo toga da naučite i ja bih rekao, osim ovoga što ste uradili, da je pravo bogatstvo i to znanje koje ste stekli. Da, jer mi ovde pominjemo cifre, a možda je pravo bogatstvo upravo ono što, to znanje i edukaciju koju smo prošli. Znači, KFE ima svoj sistem rada, najprije pošalje jednog stručnjaka za oblast tehnike i jednog za oblast finansije.
koji provede ovde dan, dva i koji detaljno prouči situaciju u javnom preduzeću. Zatim traže sastanak s lokalnom samoupravom, žele da vide kakva je saradnja s lokalnom samoupravom. Tek posle toga donose odluku o eventualnom ulasku u posao ili dodeli ovih donacija, kažem, koje smo dobili. To je jedan, kažem, proces koji oni imaju. Posle toga sledi čitav niz edukacije, sastanaka, obilazaka. Imali smo priliku, naravno, dobar deo započenih u vodovodu, ne samo iz Pirota, nego svi oni koji su bili učesnici u ovom programu, ima ih još desetak opština gradova. Imali smo priliku da vidimo mnoga postrojenja, Bavarska pre svega, Minhen i okolina, tamo prisustvali edukacijama koju smo imali, ali isto to je bilo organizovano u Beogradu i Nišu. Tako da na svim nivoima, kažem, od merno naplatne službe, pa eto, možda do neke tehnike i financija, imali smo priliku da se upoznamo i da vidimo kako to radi neko ko je možda mnogo napredniji ili razvijeniji nego što je to kod nas u Srbiji. Upravo to sam želeo da skrenem pažnju ljudima, da se zna, osim ovoga što smo u materiji, u praksi dobili, vi ste stekli znanje i vaš rejting našeg javnog preduzeća i u Srbiji i kod njih je sada na visokom nivou i za svaki sledeći projekat pretpostavljam da ćete imati poziciju da možete da nastupite. Pa to važi za nas, mi kao javno preduzeće Vodovod, važi za ceo grad, znači čitav niz uspešno realizovanih projekata su uvek preporuka za nešto sledeće. Tako da kad jednom nešto uradite dobro, vrata vam se otvaraju sledeća, pa ona sledeća. Ako ne uradite, zatvaraju vam se već ta prva sledeća vrata i nema donacija, nema investicija. Evo kažem, mi smo čini mi se na nivou grada uspešno prošli sve te testove, čini mi se da su nam mnoga, neka manja, neka veća vrata otvorena i naravno da pokušavamo da sve to realizujemo. Ovde možda pomenemo još jednu šansu koju sledi, pominjamo KFE kao najvećeg investitora u Srbiji trenutno, ne samo u Pirotu, nego u Srbiji, tu su i toplane bile naravno uključene, ali mi sad imamo i kancelariju za javne ulaganja gde ćemo isto pokušati s nekim našim projektima da učestvujemo i mislim da su nam vrata već... I tu imamo dobru poziciju. I tu imamo dobru poziciju, tako da mislim da uz neke spremne projekte koje imamo možemo da dobijemo i tu neke sredstva. Ali kažem, o tome ćemo kasnije, ovo je za sada samo priprema za, kažem, nove investicije.